svetu bez iluzija čovek je stranac. Ne moramo biti Albert Camus, čuveni pisac, autor ove rečenice, a da intuitivno bar ne slutimo istinitost te tvrdnje. Uostalom, zar sveukupni napor umetnosti ne duguje upravo iluziji da je moguće zauvek osvojiti mesto do sada neosvojivo? Kad nauka svojom od umetnosti drugačijom metodologijom i prekorači granicu, stvaranje nove, proizvodi novu iluziju, napred u večni život, u besmrtnost. Osećanje sreće i zadovoljstva koje prati svaki uspešan poduhvat u igri sa iluzornim osećanjem besmrtnosti za sve, umetnost i humanistika podržavaju svojim sredstvima. Nauka, još od doba prosvetiteljstva, ima svoje načine, a da se precizno izmeri stepen sreće, predvidi novi ili se čak proizvede, za neke je samo još jedna iluzija, za druge ostvariva zamisao. Ti drugi ispunjavaju kulturni, naučni, politički, pa čak i duhovni prostor čoveka 21. veka. U tolikoj meri da je mantra budi srećan imperativ postojanja. Trajanje u svetu kapitala koji laska potrebi za srećom istovremeno je ispunjavajući na svaki mogući način. I dok neprekidno osjećamo istinitost Camusove tvrdnje o neophodnosti iluzije koja nas čini živim i prisutnim u svetu, istovremeno se sve više pitamo o načinima osvajanja prostora sreće. Ili tačnije, u besomučnoj jurnjevi za materijalnim zadovoljstvima s jedne strane i duhovnim mirom s druge, čak i kada se čini da je cilj postignut, pametni procenitelji savremenog kapitalističkog poretka postavljaju dobro pitanje. Jesmo li zaista srećni ljudi ili prividno srećni humanoidi? Odgovaramo ovoga puta u času anatomije na pitanje jesmo li zaista srećni ljudi ili srećni humanoidi. Kako smo od onog stava, mislim, dakle postojim, došli do jedne globalne mantre koja se sad gotovo svakodnevno izgovara, sreća sam, dakle postojim. Biti mlad, biti zdrav, bogat i naravno srećan, kao da ništa osim toga ne postoji, kao da nije moguće i ne treba uopšte biti pomalo i tužan i nesrećan. Dakle, u kakvom svetu sreće danas živimo, o tom razgovaramo sa gostima Časa anatomije, izdavač Zoran Hamović, dobroveče. Dobroveče. Psiholog Petar Ivremović, dobroveče i vama, i pisac Slavoljub Stanković, dobroveče. Dobroveče. Dakle, sreće u fokusu našeg interesovanja ovoga puta, ali i sreće koju proizvodi jedan sistem kome smo svi svedoci. Pa bih vas sada kao psihologa pitala, kada nekog upitamo da li si srećan, da li je to pogrešno i da li bi možda bilo ispravnije da pitamo kada si poslednji put bio srećan? Teško je odgovoriti na to pitanje smisleno iz vrlo prostog razloga, moramo prvo da se dogovorimo šta je to sreće. Ako od nekoga očekujemo odgovor, moramo da pre toga se sa sobom dogovorimo kakav odgovor želimo. Vrlo često taj odgovor zamagljuje stvari. On podrazumeva jedno vrednostno određenje koje je prilično metafizički zamagljeno. Sreće je vrlo često nešto što je lako odrediti kao stanje koje svi priželjkuju, mada zapravo ne znaju šta je. To je kao ona kornjača koju juri Ahilej. To nekako stalno izmiče večito, motiviše ljude, često i na sumanute stvari ili na ropstvo ili čak na trpljenje nesreće. I jako je zgodno za trgovanjem, baš zato što je jako zgodno za podvaliti ljudima. To je prosto razloga što je to toliko metafizičko, pogotovo ako posmatramo na nekakvom socijalnom, grupnom, političkom planu, da se raznorazne stvari tu daju ponuditi kao moguće sreće. U suštini pravo pitanje ne bi bilo da li si ili kada si bio, nego veruješ li da ćeš biti, pa onda ide ono čuveno ako, onaj čuveni kondicional. Dobro. Tako da bi ja malo vremenski okrenuo to pitanje. Sadašnja pijaca sreće uvek podrazumeva tu budućnost. Ali to onda komplikuje stvar onome koga pitamo,
Jer to onda podrazume da taj koji je upitan mora malo i da promisli. Pa da, stvar je tako dizajnirana da on ne misli. Ta stvar počiva na već gotovom, to može samo razumljivom govoru. Sad ćemo da vidimo, da, koliko mislimo, koliko ne mislimo, slabije bi vas bih pitala. Dakle, vi ste pisac, bavite se pisanjem, ali se takođe bavite jednim drugom delatnošću. Primenjenim pisanjem. Tako je, marketingom i stvari koji takođe tako pisanje. Ali ajde sad da vidimo tom nekom ličnom individualnom planu, pošto je Peter rekao da moram prvo odrediti što je sreće, da je on nekako individualan plan svakog od nas. Kad se bavite pisanjem, kad se bavite marketingom, kad se bavite razmišljanjem o svom životu, da li razmišljate o svemu tome u odnosu na taj pojam sreće? Da li bar svesno o tome razmišljate? Pa ne znam sad da vam kažem to tako ovaj dane. Ja mislim da je čovjek u dubini, mislim i na površini, vrlo nesrećno biće. Zbog toga što ima kraj. Bar ovaj deo priče za koji znamo. Jel? I svestan je to kraja. Pa u nekom periodu nije i tad je verovatno sreća najprisutnija. A onda kako dođe do nekakve zrele godine, ono što, kako to Heidegger kaže, u stvari Jaspers kaže, granične situacije, a Heidegger kaže kada postanemo svesni, kada počnemo živimo autentično i onda budemo svesni smrti. I kraj. I onda teško je biti srećan u odnosu na tu Nijagaru koja nas čeka i da li nečega ima iza ili ne. Da, vi ste tu uveli ključan pojam smrti. U tako stvari, je, kojim... smrt nas trezni, smrt nam pravi celu igrariju. Sve što radimo zapravo na neki način nam određuje. Smo bili toga svesni ili ne? Zorane, vi ste objavili nedavno jednu zanimljivu knjigu engleskog sociologa Williama Davisa, Industrija sreće. Tako je naslov te knjige. I ova knjiga u stvari za mene je bila vrlo sumorna knjiga na neki način. Zbog čega zaključujemo o sumornosti ove knjige? Čim pročitate naslov i vidite da je industrija sreće, vi odmah morate da posumnjate. Sreće ne može da bude industrijski proizvod. A mi smo kao umreženi egoisti, jer ovo je upravo vreme umreženog egoizma, odnosno umreženih individualaca, koji žele da im sve bude dato, a ne moraju nikakav trud da ulože da bi došli do nečega, do bilo kakve vrednosti u svom životu. I dolazimo do tačke u kojoj možemo da kažemo da postoji nešto što je život po zahtevu. To znači da sreća i sve vrednosti postoje izvan onoga gde se mi trudimo, gde se mi zalažemo da nešto stvorimo. Već imamo jedan zadatak, a to je da potrošimo. I sreća se sada stavlja, odnosno pored sreće se stavlja znak jednakosti. A da bismo bili srećniji, to znači kvantifikaciju, to znači ubrzavanje, a onda možemo reći da je to industrija. Jer želimo sve više i sve više i sve više. I u tom smislu ona maksima bi sad mogla da bude ne mislim, dakle postoji. Da. Jer ako mislim, to znači da se suprotstavljam onome što mi drugi serviraju. A budući da, recimo, pogledajte mlade ljude sada, oni imaju želju da ne moraju mnogo da misle, da ne moraju mnogo da se investiraju u bilo šta, nego da postoji nekakav okean vrednosti koje u svakom trenutku mogu da uzmu što im je potrebno, da stave u svoj život, da to potroše i da nastave dalje bez razmišljanja. Ali ono što je meni zanimljivo bilo kod Williama Davisa, verujem da će svakom ko bude pročitao ovu knjigu, jeste to da i to nije ništa novo. Tako. I filozofi, i psiholozi, i umetnici su nekako markirali jedan ključan moment u istoriji civilizacije. To je onaj moment te francuske buržoaske revolucije i moment prosvetiteljstva. Kada je nauka stupila na scenu i kada je nauka postala jedno veliko obećanje. Sve ono što niste mogli da osvojite, evo osvojit ćemo, daćemo za vas, jer je sve postalo merljivo. Pa bih pitala sada vas, dakle Petre, dakle kao psihologa. Psihologija je nauka. Jeli, ali onog trenutka kada je ona uspostavila, ajde uslovno rečeno, pakt sa egzaktnom, empirijskom naukom, da možemo da izmerimo, da klasifikujemo, da imamo sistematizaciju, ona svakako nije napustila i neki humanistički obrazac. Psihologija danas koristi brojeve. Ona meri, ona premerava. Pa mi čak u ovoj knjizi imamo podatak da psihijatri, medicina, pojedini psiholozi još u 19. veku i fiziolozi smatrali su da mi lepo možemo da izmerimo stepen zadovoljstva
nekog pojedinca? Pa ta ideja o merenju nečeg takvog kao što je sreća, opet po cenu da budem dosadan, mislim, ima duboke metafizičke korene. Ako lišite sreću onoga što je nekada bio njen bitni atribut, a to je nepredvidljivost. Sreća je bila stvar događaja, tihe, dobra sreća, dobar trenutak, nešto što ontološki nadilazi svaku predikabilnost. Iznenađenje. Iznenađenje. Dobar usud, Ereignis, na razne načine sa to možemo ovde vrteti, zgoda. Onda vi to morate vezati za neku vrstu poretka, odnosno morate redukovati na nešto što je unutar svetsko i dostupno vašem merenju, prebrojavanju, zabrojavanju. Sad, da li ćete vi to redukovati na znake zodijaka ili na karakteristike međusinaptičkog prostora, koliko god to bio jezik nauke, koliko god to bila metodologija nauke, kad uđete u ovakva pitanja koja su zasićena vrednostnim i negde ideacijonim, fantazmatskim, vi teško da možete da pobegnete od metafizike. Sad, to je ta nevolja kako organizovati dobru nadu u dobro stanje ako je svet izgubio makar san i naznaku nečega što ga nadilazi. Nečega što će determinisati kako će pasti kocki kad igramo jamb, ili nečega što će nas sačuvati, ili nečega što će nas uvaliti u nevolju. Kako kaže Edi, po ključnom trenutku svoje drame, nabasah ne znajući. Sad, ovo je jedan san, jedna fikcija da se sve može znati, i to da se sve može znati na osnovu jednog svemu podležećeg poretka, ako u ključ tog poretka uđemo, prosto postajemo bogospodari tog projekta i ukidamo slučaj. Samim tim faktički onda ukidamo mogućnost sreće. Da, ali oko nas se sve nekako trudi da ukine taj slučaj i oko nas se sve nekako trudi, evo i marketing posebno, da nam obeća neku sreću i ispunjenje zadovoljstva. Evo sad recimo kada se radi neki proizvod, kada hoćete da ukažete na nešto, u kojoj meri recimo vi koristite ona merenja koja dobijate od, recimo, psihologa. Čemu su ljudi skloni, šta vole, šta ne vole. A to sve psihologija radi. Da, pa koje su im potrebe obilato? Da, to sve psihologija radi, zar ne? Da, ali paradoksalno u oglašavanju, da tako kažem, ne bi trebalo da bude laži. To je ono što je paradoksalno. Dakle, jer ćemo na prvom sledećem koraku biti uhvaćeni. Ono što mi radimo, to je tačno. Dakle, kao advokati branimo, odnosno prikazujemo bolju stranu nekog proizvoda usluge. I ona služi za zadovoljenje neke potrebe ili stvaranje želje za nekom potrebom. Nije to tako jednoznačno, kupite, ne znam, neki proizvod i bit ćete srećni. Ja mislim da podcenjujete kupca i mi smo svi kupci, mi koji radimo u advertisingu smo kupci. Nije poenta u tome, ja ću biti srećan ako dođe. Pa niko nije toliko blesao da misli da ako je kupio nekakav prašak, da mu to, da je to sada neizmjerna sreća. A da li mislite da su ljudi toliko danas samosvesni? Vi ste rekli, mi proizvodimo nešto, u stvari ukazujemo nešto što će zadovoljiti potrebu i što proizvodi želju. Petre, šta je vaš utisak? Mogu samo, izvinjam se, dakle, mi upravo iz tih istraživanja vidimo da ljudi nisu ni naivni, ni nevini. Dakle, oni jako dobro znaju i prave razliku između toga šta je biti srećan, a šta je imati sreće. Znači, to su dve potpuno različite stvari. Ovo je nekakav osjećaj. Ja mogu da imam sreće i da nisam srećan. I obrnuto, nema čovjek sreće, ali je srećan unutra u duši svoje. Dobro, Petre, da li, na osnovu vašeg iskustva, da li se slažete s tim da su ljudi danas dovoljno samosvesni da znaju razliku između imati i želeti? Ovo što je rekao... Prede, tu pitanju biti zadovoljan. Ljudi mogu da budu zadovoljni kad kupe nešto što negde se poklopi sa njihovim nadanjima, očekivanjima, potrebama, ako ništa drugo sa njihovim narcizmom, sa njihovom potrebom da nekom ili nečemu pripadaju. Ali to je sad ta fina terminološka distinkcija. Ipak bojim se da ljudi vrlo često brkaju biti zadovoljan, biti namiren i biti srećan. Da, to sam htjela da vas pitam, da. Zadovoljstvo. Ali evo, Zoran, u ovoj knjizi ovde William Davis jako dobro pokazuje kako još negde do 18. veka u stvari bilo je teoretičara i političara pa i naučnika koji su vrlo vešto znali da iskoriste taj pojam zadovoljstva u stvari. Odnose zadovoljstva i bola.
Naravno, on daje jednu vrstu pregleda upravo zato da bi valjano objasnio ono šta se danas događa i daje jednu narastajuću pojavu manipulacije i upravljanja našim željama, jer se zapravo naše želje određuju i potreba za nekim stvarima određuju zapravo nivo našeg zadovoljstva, odnosno, ako hoćemo da kažemo, i sreće. Međutim, šta se dogodilo? Dogodilo se da je industrija stvorila uslove u kojima proširuje to polje potreba, odnosno umnožava potrebe, i čovek više nije u situaciji da bude načisto u izboru onoga što troši. Verujete li vi, dakle, da marketing čini sve da zadovolji našu potrebu ili u stvari da izazove našu želju? Ne. Šta? Marketing upravo čini nešto drugo. On proizvodi naše potrebe. On naše potrebe proširuje, umnožava i na kraju čovek postaje zaista nemoćan. Ne upravlja svojim potrebama, nego mu neko drugi servisira, da tako kažem, ili ukazuje na to šta su njegove potrebe. Upravo William Davis o tome i govori, da je sada čovek kao pojedinac sasvim nemoćan. I zato i kažem, ne mislim, dakle, lakše plivam kroz okean sopstvenih potreba, a ovo sopstvenih je pod znacima navoda. I kad je reč o marketingu, onda treba istaći još jednu stvar. Dakle, između promocije i afirmacije postoji prilično velika razlika. Jer marketing zapravo dolazi u situaciju da predstavlja neke proizvode. Dakle, on ne laže, ali manipulacija se sastoji u tome što ukazuje samo na dobre strane, a zanemaruje loše strane. Afirmacija određenih vrednosti je zapravo odgovornost za ono što su te vrednosti i u celini prihvatanje. Čovjek koji radi u marketingu ne mora da prihvati. On može da prosto oglašava, da radi na nečemu, da se ne slaže sa onim što je zapravo suštinska vrednost. Dobro, da li možemo reći da je možda savremena doba jedan etički princip, pa onda i princip estetike, u stvari zamenio za neki drugi princip, a to je princip koristoljublju. U kojoj meri je to izraženo? Pa merkantilnost je nekako glavna sfera upotrebe razuma u ovom trenutku. Gledajte, delo je nekako skoro tužno, nihilistično. U mračnom srednjem veku, ako ništa drugo, đavo je hteo da kupi našu dušu. Zato hoće sitni trgovci i njihovi sposobni znalci i zanatlije. Ne samo što je duša postala jeftinija, nego je taj zakupac i nakupac duše prosto postao mnogo manje mitski, zanimljiv, mnogo više profen. Slavoljube, kada ste vi zadovoljniji? Evo sad ću ja pomešati sa taj princip zadovoljstva i sreće. Kada uradite neku dobru reklamu ili kada objavite vlastitu knjigu koja apsolutno nema nikakve veze sa svim onim merilima kojima podležete kada pravite reklamu? Pa mislim da stvar je vrlo jednostavna. Mogu bih da vam odgovorim veoma jednostavno, ali neću. Probaću da držim stranu, iako se u mnogome slažem sa gostima, ali probat ću da pokažem jednu drugu stranu. Dakle, fenomenalno je ovo. Šta je sreće? Znači, pojam sreće. I to je odgovor na sva ostala pitanja. Znači, i taj sadržaj, da li me čini srećnim ovo ili ono. Mene može da čini srećnim da nema gužve na gazeli. Dakle, nije... Mi ne možemo sreći da govorimo na osnovu toga šta sadržinski mene čini srećnim. Mi smo različiti ljudi, imamo različite potrebe i u različita doba živimo i u epohama i ne možemo da merimo tako. Pa sada nije više dobro i nije sreće što želim prašak, kupio sam prašak da operem veš, pa tu nema ničega lošeg. Pa ne mogu to da meni sada sa knjigom. Ja sam istinski srećan kad završim neki posao za koji sam uložio nekakav trugin, tako dalje. Pa to može da bude pranje veša, može da bude čišćenje kuće, može da bude, pa sad, ako je taj period duži, pa se uradi teži posao, pa se onda osjeća neka sreća ili zadovoljstvo ili tako dalje. Kada postoji duži period zadovoljstva, onda možemo da govorimo o osjećanju sreće. I šta je sadržaj toga?
Ja mislim da mi možemo sada da kritikujemo trenutno stanje u advertisingu, no međutim nije problem dobro, u tome. Ne samo advertisingu, pucamo u pogrešnog čovjeka. Znači, da. Mi imamo ovdje na delu kapitalizam, čiji je jedan izdanak i advertising, kao i mnogo što naravno, drugo. I to je naše stanje, naš duh vremena i mi u njemu živimo. I po tome se, ja mislim, ništa ne razlikujemo od srednje veke, tamo je također bilo nekakve priče i nekako, kad pominjemo crkvu, na primjer, to je žestok advertising. To je žestok advertising. Znači, bit ćete, budite dobri, jer ćete na onom svetu ići u raj. To je nijedan proizvod. To nije uradio što je crkva uradila. Vi ste tu pomenuli jednu jako dobru tezu. A mi danas imamo u toj poplavi društvenih mreža, koja god to društvena mreža bila, tu neku ukazivanje na davanje, da je dobro dati, da je dobro deliti, da je dobro da se svi okupljamo i tako dalje. Evo sad vas kao psihologa pitam, svi govorimo o solidarnosti jako mnogo. Na društvenim mrežama se jako mnogo govori o solidarnosti. Pomozite ovom, pomozite onom, ajmo da apelujemo za bolje, ovo za bolje. Da li je u stvari tu reč zaista o nekom altruizmu čoveka 21. veka, istinskom altruizmu, ili opet o nekoj brizi, ne sad za svoju dušu kao za vreme srednjeg veka, ali ipak je egoistički jedan manir koji se krize toga. Egoizam je aktualna vrednostna matrica vremena u kojem živimo. Dobro. Egoizam je nešto što smo mi proglasili za samorazumljivo. Sad, naravno, altruizam je dobra stvar, postoje humani ljudi, to treba raditi, ali s druge strane postoji i nekako specifična New Age varijanta otkupljivanja indulgencija, finansiranje u svoj komfor. Pritisnete tamo nekoliko brojeva, enter i onda ste mirni. Skoro pa da ste postali ne baš moralna veličina, ali sa manje kiseline u želucu posmatrate ružne vesti. Tako da tu ima prosto mnogo dimenzija. Jako je teško u vremenu koje mi imamo i u ovom prostoru u kojem raspoložemo sad zbilja o tome govoriti obuhvatno, da ne kažem sve obuhvatno. Problematična je stvar. U doba nekakvog nihilistički, merkantilnog egocentrizma ne možete očekivati baš poplavu nečega što bi zbilja bio altruizam. Drugo, altruizam nikad nije baš cvetao. Nemojte da se zanosite. Mislim, u tim prošlim vremenima, kad nije bilo društvenih mreža i kad nije bilo tog strašnog satanizovanog marketinga, mislim, ni tada ljudi nisu bili baš sveci. Taj san o tome da su nekada bogovi hodali po zemlji, a sada mi nikakvi, mislim, to je san, manje više su ljudi uvijek bili nikakvi. Ako ćemo ih meriti prema onima gore. Ili su bili odlični. Da. Ali ili verujemo da su bili odlični. Kaže Leibniz, u stvari Schopenhauer parafrazira Leibnice, pa kaže ovaj svet je najgori mogući svet i da samo još malo gori ne bi mogo da postoji. Ali, dete, svi smo se nekako obradovali kada je, evo, govorimo sa tim diktatorskim režimima, govorimo i o fašizmu, pa onda govorimo o snizmu. Svi su nekako bili mnogo srećni kada smo počeli da govorimo o ličnim individualnim slobodama. Kada je pao taj Berlinski zid i kada smo pomislili, evo sad, svima će nam se ostvariti san lične i pre svega individualne slobode. Koliko se sad to govorenje o ličnim individualnim slobodama sa kojim se mi suočavamo danas razlikuje od onog vremena kada smo se nadali da će te lične individualne slobode zaista nešto učiniti? Pa tada su one spadale u domen romantičarske nade i imali su element čežnje za srećom. Sada je to stvar u suštini jedne, opet da kažemo, industrializacije pojmova i nečega što je gotovo konfekcija. Konfekcijska upotreba i distribucija slobode je sama po sebi negde besmislena, a cela priča o ljudskim pravima u svo svoje licemerije i sve to što smo upoznali je u suštini jedna konfekcijska prašina koja je bačena u oči bivšim robovima, koji sad nisu robovi, nego su kupci. Ali kupci se vrlo... Da, ali zapravo kupci se vrlo stanjenim šlajpicima. Razočarali smo se u tu ideju neke lične sreće, bar tako. I onda smo dobili šta? Dobili smo u savremenim korporacijama ono što se zove menadžere za sreću. Evo to. Da, menadžere sreće. One koji sada dolaze u situaciju, o čemu inače i William Davis govori, da su zaduženi čak i u preduzećima da se brinu o sreći zaposlenih, jer je neko seo pa izračunao koliko košta nesreća zaposlenih ili nezadovoljstvo zaposlenih. I da
se na taj način takođe može smanjiti i nivo kriminala, međusobnih sukoba, konflikata unutar ili izvan preduzeća. I dakle, na nekom malo višem nivou, dakle, ne samo jedne države, to su procenti koji su zapanjujući. I onda se neko dosetio da bi mogao da napravi nekog srećka koji animira zaposlene i podiže im adrenalin i stvara ugodnost među ljudima koji rade i da su oni onda više motivisani. Međutim, mi znamo vrlo dobro da je reč o nečemu što je trenutno i što ne može da bude blagodet i posebno ne može da bude nešto što je u budućnosti prihvatljivo kao jedina mera. To je ista stvar. Mera, mislim, dolazak do sreće i zadovoljstva, bilo da je reč o zaposlenim, bilo onima koji su izvan. Ali je ono još važnije, a to je da su to palijativne mere, da su to mere koje omogućavaju samo trenutnu animaciju, ali nikako rešenje problema. To je nešto na nivou self-help literature, jer je to, dakle, jedna kratkotrajna laž ili kratkotrajni podsticaj koji svakako dovodi do još goreg stanja, jer ljudi kad shvate da su zapravo u nekom trenutku izmanipulisani, oni se kasnije još gore osjećaju. Ali self-help... I ono što je najvažnije, dakle, to je, rekao bih, ključna stvar, to je da postoji neki entitet iz koga se može zahvatiti sreća, da postoji neko znanje, da postoji neko sa strane ko može da mi omogući u svakom trenutku kada mi je potrebna sreća, da ja zahvatim, da budem srećan i da o tome više ne. Postoji neko iz nas koji nam to govori, ali mi govorimo o savremenom dobu kao dobu smrti bilo kakvih autoriteta s jedne strane, a sa druge strane itekako verujemo tom nekom autoritetu za sreću. Kako sad objašnjamo taj paradoks? Narcizam je čudo. Kako? Narcizam je čudo. Ljudi jako vole da se njima neko bavi. I što da mu prepuste odgovornost. Jeste, da mu prepuste odgovornost, a taj da radi na njihovom trenutnom samozadovoljstvu i na osjećanju makar trenutne posebitosti, izuzetnosti. Prosto, ljudi vole hohštaplere. I to nije samo stvar vezana za ovo vreme. Uvek su te varijante opsenarski dopadljive trgovine, ali zapravo ne srećom, nego dobrim stanjem koje fingira sreću. Jako dobro prolazile. Ljudi vole čarobnjake, mešetare. Ljudi vole sve one koji mogu efektivno da učine, da se u datom trenutku osete onako kako bi njima prijelo da će se osjetiti. Sad, stari Griti su imali jednu vrlo upotrebljivu poslovicu. Kažu, velika je šteta što glava boli posle pića, ne pre. Nevolja je što često to onda za sobom povlači neku vrstu mamurluka koji je naknadan i koji je vrlo često crn. Da, hoćete reći da mi danas često čujemo onaj čuveni life coach ili u stvari trener za život. Ljudi podležu masovno tim trenerima za život, čak i neki slavni ljudi. Dakle, da cela ta, da tako kažem, industrija life coachinga takođe spada možda u neki domen mešetarstva? Pa dobro, to je sad istorija, reći ću nešto krajnje politički nekorektno, ali to je zapravo jedan od epifenomena sveopšte utilitarne površnosti. Znači, nikoga više ne zanima ni posle, ni iza, ni iznad, samo ovaj trenutak što je moguće bolje i funkcionalnije da oposlimo da nam bude dobro. Prošireno sada. Da, prošireno je ekstenzivno sada, koje ne služi ničemu drugome do nekakvoj vrsti mentalnog ili čak fizičkog blagoutrobija. I zapravo ništa više. Moram sad to da vas pitam. Ljudi s kojima vi komunicirate, vi ste psihoterapeut, nešto se ljudi najčešće žali, čega se oni plaše? Da li dobijete rečenicu ja nisam srećan? Recimo, da li često izgovaraju tu? Dobro, naravno. Mi imamo privilegiju da se bavimo boljim ljudima. Boljim? Pa da, boljim ljudima, da. Oni koji imaju tu vrstu povlaštene samorefleksije da tu nešto nije u redu, da se valja nad nečim zamisliti u sopstvenom trenutku, da nije dobro izgubiti se u zaboravu tog istog trenutka. Ima podatak ove Svetske zdravstvene organizacije da 1/3 odraslih Amerikanaca i Evropljana pati od nekog oblika mentalnog poremeća ili od depresije. To nije mali broj. E sad, svi oni su, dakle, možda introspektivni i bolji deo čovečanstva. To ne znamo. Postoji lepa priča, stara priča o Polikarpovu prstenu. Da. To je bio jedan vladar, kralj, i njemu je sve išlo. Do te mere mu je sve bilo dobro da je to uplašilo njegove savjetnike.
da ne kažemo life coachove. I oni su mu savjetovali da mora nečeg važnog da se reši. Da prosto mora nešto da izgubi. Da nije dobro da to baš bude toliko srećno. I on je dugo mislio šta će da radi. I jedan svoj njemu jako važan, jako dragi, jako skupocen prsten je bacio u more. I taman je pomislio, sredio je stvari, bogovi će se umilostiviti. On je isto tako malo manje srećan. Korigovao je taj kvantum sreće i nije prošlo mnogo vremena, dolaze njegovi ljudi i kažu, vladaru naš, ti si najsrećniji čovjek na svetu, tvoji ljudi su uhvatili ribu, rasporili su ribu, u ribi su našli tvoj prsten. I po legendi on u tom trenutku umire. Prosto, pitanje vrednosti konteksta, kako to posmatramo, sve te mega statističke i numeričke eksploracije incidencije mentalnih obolenja u priličnoj meri koreliraju sa onima koji su namerili da im prodaju lekove. Depresija je dobar posao. Da. Jako dobar posao. A gde se depresija, recimo, između tog egzaktno merljivog stanja? Mnogi će reći da je depresija čisto neurohemijski proces i da mi tu ništa ne možemo. Depresija, da, ali imamo problem sa depresivnošću. Pazite, to je širi spektar. Depresija je bolest. Psihofarmakologija je ozbiljna stvar. Lekovi leče, da se razumemo. Nije sva farmakologija podvala, naprotiv, mislim, lekovi leče. Nekim ljudima su potrebni lekovi, od tih lekovima i bude bolje. Ali sad nevolje je kad se to prelije preko granice. Kad se nešto što je klinički entitet prelije u svakodnevicu. I kad onda to biva prepoznato kao nešto na što se može intervenisati, kao što se može korigovati sobna temperatura. Da. To sam htjela da pitam, taj podatak, recimo, toj velikoj količini ili velikom broju ljudi koji pate od depresije ili nekih drugih mentalnih, ko ima više sreće, više stvari koristi od te informacije? Da li nauka, medicina, koja zaista treba da uradi nešto na tom polju, ili industrija marketinga i uopšte industrija sreće? Pa, obično najmanje sreće tu imaju oni koji tu kupuju tu sreću, mislim. Potrošači. Potrošači, konzumenti. Kao i obično. Znate, ta ideja slobodnog tržišta je takođe isto jako zanimljiva. Jer slobodno tržište, eto, uče nas kako smo mi slobodni u odnosu na slobodno tržište. Jesmo li zaista toliko slobodni u odnosu na slobodno tržište? Evo, Zorane, vi se bavite knjigama. Recimo sad, mi stalno kukamo o tome kako se mnogo više kupuje ta self-help literatura od recimo neke zaista ozbiljne literature. Vaša izdavača kuća je prilično profilisana. Da li vi tu možete da proverite koliko smo slobodni, odnosno slobodno tržište? Pa stvar je upravo u tome da ne budemo slobodni. Dakle, sa pozicije onoga ko prodaje nešto jeste jedan proces regrutacije onih koji treba da budu dovedeni u grupu i da ta grupa bude maksimalizowana da bi, naravno, onaj ko nešto prodaje bio uspešan na tom tržištu, jer što je grupa veća, on je uspešniji. Međutim, tu onda postoji i druga zakonitost, a to je da se kriterijumi moraju snižavati i onda dolazimo do toga da bi se proširila, da bi se tržište proširilo, da bi se omogućila jednostavnija komunikacija i da bi ta regrutacija bila uspešnija. Vi ovdje ne snižavate svoje kriterijume. Koliko vas to košta? Znači, da uopšte snižavate svoje kriterijume i da zaista imate jedan određeni profil kojeg se držite? Pa, evo, sad ste u stvari postavili pitanje da li sam ja srećan. Jer neko ko bi rekao kakva je naša tržišna pozicija i da ne možemo da prodavamo milione primjera kada smo nesrećni. Međutim, budući da se mi bavimo publikom i da se bavimo investiranjem u publiku, odnosno da stvaramo takvu vrstu znanja koja podiže znanje naših čitalaca i njihovu sposobnost da kvalitetnije budu prisutni u društvu i da budu bolji za sebe i bolji za okolinu, onda je moje zadovoljstvo u tome da takvih čitalaca bude više. I na tom, to je naš glavni zadatak da ih bude više, ali nikoga ne regrutujemo, nego se oni nama pridružuju u onome što radimo. I to je bitna razlika, zato što ih ne dovodimo u situaciju da ih pod određenom vrstom prinude dovodimo do tačke istog mišljenja ili zajedničkih vrednosti, nego ih izazivamo zapravo na jednu vrstu dijaloga u čemu oni učestvuju ili ne učestvuju. To je jedan proces koji je ozbiljniji, dugotrajniji, ali rekao bih da je i lekovitiji. Mislite li da li su ljudi danas spremni na dijalog? Evo, da pitam sada Slavoljuba. Koliko su spremni na dijalog?
zaiste danas ljudi... Kako da ne? Mislim, kako da ne, ali sve ove društvene mreže su zapravo dijalog. I po prvi put oni koji prodaju nisu više u tako zaštićenom položaju da mogu da prodaju bilo šta. Dobiju odmah komentar. A da li su oni, da li je to zaista dijalog ili je to privi dijalog? Uopšte sve te društvene mreže. Pa mi možemo da sumnjamo u bilo šta. Dakle, to je nešto što je neki čovjek napisao. Koje su njegove pobude? Dakle, kad se potrošač žali, možda on nije dobro spavao, možda, ali svakako je izrazio nekako. Htio sam da kažem, evo, ovo Zoran što je ispričao, to je marketing. Ali pravi, dobar marketing koji ima informaciju, koji ima iza sebe sadržaj i koji je istinit. Dakle, ima marketing i marketing, odnosno advertising i advertising. Kada govorimo, moramo da, ili ne moramo, trebalo bi da imamo to na umu. Danas je advertising dijalog. Nema više to, ja saopštim, imam dva kanala, saopštim i ljudi to prime. Ne, to je sada... I teže od dijaloga. Tako da je pitanje koji uopšte klijent, u krajnjoj liniji, ko je zapravo proizvođač? Da, znate li, kad neko klikne pa kaže ovo mi se sviđa, ovo mi se ne sviđa, to će nekom trećem, desetom da bude i tekako dobar pokazatelj šta neko voli i šta ne voli, da bi opet dalje proizvodio. Dakle, ko je tu šef? Svi. Pazite sad, ko je tu šef? Da, McDonald's ima jedan od slogana je da je potrošač njegov jedini bos, njegov jedini šef. Dakle, ko u stvari tu? Dakle, ljudi iz kompanija služe. Pa neko ima koristi od toga kad ja kažem nešto mi snesi. Čekajte, svi imaju neki korist. Takva je to priča. I neko će morati da plati. Da. Ali, dakle, ljudi koji rade u kompanijama, oni su u službi potrošača. To je veoma neugodna situacija. Znači, nemate vi više to da proizvođač kreira trendove. To je jako retko i veliki luksus. Uglavnom se prati šta ljudi žele, šta ljudi traže. I u tom moru se onda prave nekakve niše i mi kažemo, evo, stvorile su se nove potrebe. A vraga, to je borba samo za nekakvom distinkcijom između proizvoda, a glavna stvar je ono što je potrošač rekao. Tako da ja nisam siguran da mi bacamo kamen pa brekli bismo onda da ljudi ipak i razmišljaju, ili tako? Ljudi jako razmišljaju, ljudi svašta misle, ljudi, dakle, danas, bar kad je u pitanju zapadna civilizacija, nemam dovoljno informacija o drugima, ali ono što se događa kod nas, recimo, to je da je nekakav stepen svesti jak, veliki. Dakle, mi imamo to što kažemo, videli smo pa smo se razočarali, tako da imali smo neko obećanje, pa još jedno obećanje, pa više obećanje, pa ništa. Sada niti verujemo u, mislim, davno je to sad pričao, ali niti verujemo u samoupravni socijalizam i svetski poredak radničke klase. Nemamo neku filozofiju, a mislili smo da je sloboda evropske vrednosti, da je to nešto. Dakle, mi smo trenutno bez filozofije. To je najopasnije. Znači, mi nemamo stav. Pa do, tako. Ali mislimo. Dakle, mi nemamo zaključak. Pazite, mi nemamo zaključak. Ali i te kako mislimo, jer su ljudi naterani da sada misle više nego ikad. Jer vrlo je udobno kada imam rešenje. Kada imam nešto kuda idem. To je jako udobna pozicija. I onda svi mi radimo jednu stvar i mnogo ne razmišljamo. Ovo je vreme kada se mnogo misli, kada svakog dana mislite. Pa ljude boli glava, pa zato i gledaju i traže lake sadržaje. Zbog toga što mnogo misle tokom dana. Ja nisam sigurno. Možda oni misle, nego se pitam kakav je proizvod tog mišljenja. Prvo, u kom ambijentu je to mišljenje? Pa to je preživljavanje. To je strašno. Ali to je temeljno mišljenje. Pa to svaka filozofija traži. To je temeljno mišljenje. Zbog toga ima mnogo depresivnih. Zbog toga što ozbiljna pitanja postavljaju. I nemaju odgovor na ta pitanja.
A to znači odgovor. Da im je mišljenje uzaludno, jel? Pa možda je svo mišljenje uzaludno. Neće biti. Prosto postoji jedna vrsta spremnosti, jer neko može da misli, ali nema nikakvog proizvoda od tog mišljenja. Dakle, on se svejedno utapa u jedan ambijent u kome ipak neko taj ambijent organizuje, obrazuje, stvara matrice ponašanja pojedinaca i da oni u svojoj slobodi mišljenja uopšte i ne vide koliki su robovi. Ja mislim da oni jako dobro znaju da su robovi. Evo, Petre, imaju li ljudi tu samosvest o tome da ništa ne vredi? Da li smo došli do te tačke da zaista razmišljamo o nihilistički? Ja nisam siguran da li uopšte većina razmišlja. Mislim, tu vratno sam ja srećan da nisam ni svestan koliko sam srećan što živim u svetu u kojem ljudi toliko misle. Ljudi iznose stavove. Ljudi iznose stavove o svemu i svačemu. Ti stavovi su vrlo često motivisani ko zna čime. Od banalnog hejtovanja i lajkovanja do onoj logike kozačke skupštine koja može biti oposredo na nekakvom složenijom mrežom, ali mišljenje je ozbiljnija stvar. Mišljenje podrazumeva na kraju krajeva jednu odnegovanost kulture, kako bi se nekad reklo upotrebe uma. Mozak nije napravljen da može da klopara na prazno. Mislim, tu se uvek nešto događa. Sa to što se događa između ušiju nije uvek i nužno mišljenje. Vrlo često je recikliranje preuzetih, kako bi se u teoriji reklo, diskurzivnih obrazaca. Ako bi sad neko bio toliko spreman na žrtvu da zbilja analizira te produkte tog takozvanog kolektivnog mišljenja, mislim da ne bi našao dijalog, našao bi kakofoniju. Jer tu imamo jako mnogo anonimnosti i jako mnogo inflatornog zatrpavanja mreža upravo stavovima o ovome ili onome. Mišljenje upravo podrazumeva ulaženje u pitanje održivosti onoga na osnovu čega se stav afirmiše ili dovodi u pitanje. Tako da, mislim, ja ne delim taj optimizam, ali sasvim moguće da ja živim u iluziji. Dobro, vi ste srećan čovek. Da, ali nemam utisak da je baš mišljenje toliko ekspanzivno procvetalo oko nas. Dobro. Nema lične odgovornosti, jer pazite, vi to što hejtujete, lajkujete i tako dalje, to je jedna vrsta krajnje površne reakcije i izlaska iz nekog oblika anonimnosti. Jer to je sada imamo medije koji nam omogućavaju da izađemo iz anonimnosti tako što komuniciramo s nekim i on prepoznaje nas, on nas obeležava kao prijatelj i tako dalje. To u ranijim istorijskim periodima naprosto nije bilo dostupno. I mi smo morali, Boga mi, ozbiljno da se pomučimo, da napišemo knjigu, da stvorimo takvo delo koje neminovno dovodi do komunikacije sa ljudima koji onda pristupaju i kažu da, ovo je veličanstveno. Zato što je to daleko od naših mogućnosti. Sada su sve mogućnosti gotovo jednake, odnosno mogućnosti više nema, jer lajkovanje i hejtovanje i tako dalje ne prikazuje bilo kakve umne mogućnosti. I zato mi dolazimo do te paradoksalne situacije da ponovimo autoritet, eto, u liku menadžer za sreću. Vi ste mi rekli da ima jedna egzotična zemlja koja ima šta... Ima zemlja koja se zove Butan. To je jedna vrlo egzotična zemlja na Himalajima. To je valjda jedna od retkih zbilja stabilnih teokratija. Postoji ministarstvo za ličnu sreću. I znači, postoji čovjek, za šta oni tamo rade? Da, šta on tamo radi i tako dalje? E sad, pazite, Himalaji su u pitanju. Nisu ovi naši prostori. Čist vazduh. Tako je. Možda ta njihova sreća neke druge vrste ili metode koje oni sprovode su sasvim druge vrste od ovih naših. Bitna stvar je, koliko ja znam, oni uglavnom nemaju uvedenu elektrifikaciju, iz čega bi sledilo da vratno nemaju ni Wi-Fi i sve te stvari. Dobro. Tako da ne znam onda kako taj mešetar mag, kouč, već da li je minister, državni službenik, da funkcioniše. Ali u svakom slučaju to jeste zanimljivo. Lako je na prvi pogled se smejati svemu tom bi već ja. Ali rekli bismo da njima onda i ne treba. Nemaju Wi-Fi, nemaju elektrifikaciju, nemaju stvari koje opterećuju, a eto opet im je potreban. Potreba neko za sreću. Ja čak ne bih rekao, eto opet im je potreba, nego eto upravo ga imaju. I to ga kao nekako tradicionalno imaju. Da. Dobro. E sad ovako, gde mi onda sada pronalazimo alternativu i gde mi sad pronalazimo nadu? Ako kažemo da ljudi prividno misle, ako kažemo da ljudi prividno delaju, a mi sada upravo to činimo, mi sad razgovaramo o tom problemu. Gde, u kojim to pravcima možda možemo da vidimo neki put za neki tunel na čijem kraju će se videti svetlo? Koje je to pravo? Šta je to neko rešenje? Da srušimo autoritet menadžera za sreću, vratimo se nekim tradicionalnim autoritetima ili šta? Ko je prozvan? Ko će prvi, evo? Hoćete vi?
Petru, ajde Petru, izvolite. Pa teško je reći, to je individualna stvar. I to je individualna stvar? To je čisto individualna stvar. I ako je išta dobro u ovoj lošoj situaciji, to je to da je čovjek vraćen sebi. Čovjek koji misli je vraćen sebi. Mišljenje više nije merkantilno. Mišljenje je doista vraćeno na tome da je stvar duha. Zorane, da li zaista čovjek zaista vraćen sebi, a bez nekog sistema koji to podržava? Možemo li da verujemo to, da čovjek vraća sebi, a da nemamo sistemsku podršku za tako nešto? A nemamo. Ne možemo se uvek žaliti na sistemsku podršku, jer mi smo deo sistema i mi proizvodimo taj sistem, uklapamo se u njega, dižemo ruku, glasamo, učestvujemo u procesima. I do čega dolazimo? Dolazimo do nečega što se zove lična odgovornost. Dolazimo jer preuzimajući ličnu odgovornost za svoje postupke, proizvodimo neku vrstu delanja koje je za lično zadovoljstvo, ličnu sreću i za sreću okoline u kojoj mi delujemo. I to nije ništa novo. Dakle, preuzimajući ličnu odgovornost, mi imamo uslova da stvorimo mogućnosti za sopstveno zadovoljstvo, sopstveno ispunjenje. Jer ako ispunimo obaveze prema sebi, prema drugima, ako zaista imamo empatiju, ako tu empatiju produbljujemo, ako učestvujemo u onome što je život zajednice na aktivan način, a ne površno, onda ćemo vrlo lako doći do toga da kažemo nečemu i ne. Jer ono što je danas veliki problem jeste reći događajima ili izazovima ne. Dakle, onaj ko sam stvara prvo svoj autoritet jeste čovjek koji može da kaže ne, koji može da se zaustavi i kome nije svaki izazov dovoljno atraktivan da bi mu odgovorio. Dakle, ta komunikacija sa sredinom, sa drugima, pojačava ličnu odgovornost, stavlja nas, dakle, pred izazove na koje odgovaramo ili ne odgovaramo. Od tog izbora na što odgovaramo zavisi količina zadovoljstva i količina, naravno, ako hoćete, i nečega što možemo pretpostaviti kao konačnu sumu, neka ona bude. Dobro, onda toliko mi se čini važnijom ova knjiga Williama Davisa, koji upravo ukazujući na te neke sužene manevarske prostore provocira tu neku ličnu nadu i potrebu da te sužene prostore proširujemo. Sad bi, kad sam već kod knjige u pitanju, u fokusu pitala za kraj Slavoljube Stankovića, Slavoljube, dakle, ajde da se sad manemo marketinga. Neka nova knjiga... Evo ga marketing. Sa nekim... Ne. Nije marketing. Čini mi se da nekako, kad razgovaramo o estetici i o književnosti i umetnosti, to nikad ne može biti marketing, u stvari onaj jeftini marketing. Ja verujem u to, pa zato pitam, ima li vremena za estetiku u vašem životu? U mom lično? Da. U mom lično, da. Ja se trudim da uživam u umetnosti. Zato pitam, da li možemo da očekamo neku novu knjigu? To sam nisu uzročno posledične. Dakle, ja uživam u umetnosti, a da li trenutno pišem? Ne, trenutno je svo moje biće u advertisingu. U industriji. U industriji? U industriji, pa na poslu, da. Da, znači to je već jedno novo pitanje nedostatka slobodnog vremena, koje skoro počinje da bude ovako hronično. Dokolica je nužen uslov za stvaranje. Dakle, slobode i tako dalje. A mi dakle danas i nemamo tu dokolicu, pa i to je još jedan od... Da, nemamo je. Dakle, u kom periodu ljudske civilizacije i ko je imao dokolicu? To su velike pitanja. Dakle, meni je žao što smo ovde i Zoran i Petar i ja smo predstavnici starijih generacija. Trebalo je da bude neko mlađi koji bi razdrmao ovu žal za mladost. Odnosno nešto što je bilo, znači, pojmovi mišljenja, pojmovi sreće, sve to redefinisano, odnosno redefiniše se i dolazi neka nova priča koja sigurno nama neće biti prijatna. Možda bi neko mlađi rekao da njima divno, da su oni jako srećni sa svim tim društvenim mrežama, sa svom tom neprekidnom komunikacijom preko SMS-a i tako. Tako da oni sreću u stvari ni u stvari ne dovode u pitanje. Ne, pa to je, dakle, ako se ja osjećam, ako osjećam sreću, pa vi ne možete da kažete da ja nisam srećan. To je moj utisak, to je ono što se mene tiče.
Dakle, ja vam svedočim, ja se osjećam, ja sam srećan. I vi se kažete, da, ali vaš čini srećan turbo folk. Who cares? Okay. I onda će korporacije, onda će marketinški magovi da proizvode što više onih sadržaja za koje ste vi rekli da vas čini srećan. Pa, sad izvinite, li vi vrlo površno gledate na te marketinške magove, pošto je brend mnogo ozbiljniji i mnogo strašniji nego što ste vi večeras to izneli. Mm-hmm. Brendovi ulaze kudikamo dublje u život ljudi nego što vi možete i da pretpostavite. O tome se radi. To je ono što je strašno, ali to nismo dotakli uopšte. To nema više toga, nego ulazimo i mi smo deo, mi smo njihovi apostoli. Evo, tome se radi. O tome se radi. Toliko su ušli u naše... Brand je polje rekrutacije. Ja sam, na primjer, izvinjam se, na primjer, Nike. Ja sam, na primjer, Adidas. Ili vi ste Adidas, ja sam Nike. I mi možemo se profilišemo tako. I oni ulaze i sad nema tipova ličnosti. Možemo podijeliti tipove ličnosti u brendovima. Jer su oni takođe živi i postaju živi. I moj nekakav zaključak je da nije ni čudo što se pojavila Sofija, onaj robot, jer mi smo spremni ili gotovo spremni da prihvatimo androide kao našu sabraću. Evo, odgovorili smo pitanje. Ali da li je to dobro ili nije? Ja tu ne stavljam nikakve vrednostne sudove. Dakle, srećni ljudi ili dobro srećni humanoidi, što da ne? Pa evo... Bitno je da smo srećni. Da, pa mi smo se njima približili tako što ugrađujemo razne implantante, a oni se približavaju, mašine se približavaju nama što polako dobijaju neke oblike svesti. Vidjet ćemo kako će se, u stvari možda mi nećemo živjeti, ali neke generacije su, evo Sofija jedna mudrica, nekada je bila filozofija, sada ćemo imati samo Sofiju koja će nas voditi dalje. Pa rekli smo, odgovorili smo, mislim, delimično pitanje. Jesmo li srećni, na koji način smo srećni? Dobro, hvala vam najlepše na učešću u emisiji. Hvala. Vidimo se nekim drugim. Hvala.